Da li će neko ostati veran do kraja realitija svom partneru u spoljnom svetu? Učesnice najnovije sezone reality Elita 8 Ana Spasović našla se u centru pažnje nakon što su kamere zabeležile njene prisne trenutke sa Cimerom Munjezom. Ova situacija je izazvala pravi haos i među učesnicima, ali i među gledaocima, posebno jer je ona u reality ušla kao zauzeta devojka koju napolju čeka dečko. Uprkos prisustvu kamere i znatiženih pogleda drugih učesnika, Ana i Daniel su odlučili da zanemare sve oko sebe. Njih dvoje su razmenjivali nežnosti u krevetu, očigledno uživajući u trenutku dok Ana nije pokazivala nikakve znake kajanja ili zabrinutosti zbog partnera koji je ostao napolju.